Možemo. Dobar dan svima, hvala vam što ste ponovo došli u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Čini se da se družimo bukvalno svaki dan, ali dobro, to valjda govori koliko je aktivna Narodna skupština i koliko u ovim teškim danima za našu zemlju i naš narod i sve naše građane mi pokušavamo da odigramo ipak konstruktivnu ulogu u svemu tome. Nakon praktično 17 dana razgovora sa svim poslaničkim grupama ili najvećim brojem, svim onim koji su želeli da se odazovu pozivu na dijalog i iscrpljivanja svih mogućnosti razgovora oko različitih opcija, donela sam u konsultacijama sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem i uz njegov savjet odluku da prihvatimo zahtev opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja i novog DSS-a, POKS, NADA, kako god se već sve zovu, Miloša Jovanovića, koji su mi predali tokom razgovora i da raspišemo sve one izbore kojima je vreme padalo za juli i avgust, da ih raspišemo sve zajedno sa beogradskim izborima i da se svi održe 2. juna. Ovo će zahtevati izmenu zakona o lokalnim izborima u članu 35 i važno je svakako da to uradimo čim pre, tako da je moja molba službama i svim poslaničkim grupama da to završimo danas popodne. Očekujem da taj predlog za izmenu i dopunu zakona o lokalnim izborima potpiše najveći broj poslanika do sada, da sa tim predlogom idemo zajedno i da pokažemo to jedinstvo u teškim trenucima za Republiku Srbiju, za naš narod i za sve naše građane. Nakon toga, pošto 24 časa zakon treba da bude u Skupštini, da u subotu budemo u plenumu i nadam se, s obzirom na to da nema potrebe za preteranom raspravom oko ovoga, jer smo razgovarali o ovome već 17 dana, da u subotu i usvojimo ovaj zakon i da onda u nedelju raspišemo, dakle, sve lokalne izbore i završimo sa tom pričom. U konsultacijama sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem bilo je potpuno jasno kada smo razgovarali i njegova poruka da je u ovom trenutku za zemlju najvažnija stabilnost. I ja se nadam da će nam ovo, nakon 17 dana dobrih razgovora i, kao što sam juče rekla, lekovitih razgovora, svakako, i hvala svima onima koji su učestvovali u tim razgovorima i na načinu na kojim su učestvovali. Mislim da je ovo način da dođemo do te stabilnosti i da nastavimo ovako i također da pokažemo da smo ozbiljni i odgovorni ljudi svim našim građanima. Verujem da će biti mnogo onih koji će reći da su oni dobili sve što su tražili, da su pobedili, da mi reagujemo samo na pritisak. Ja verujem da je ovo pobeda svih onih koji su pokazali ozbiljnost i da je samim tim ona još važnija. Kao što svaki naš građanin može da vidi, pred nama je mnogo izazova, to su teški izazovi, i svaki dan treba da radimo na tome, mnogo pritisaka na našu zemlju i na naš narod, i naša osnovna uloga i funkcija treba da se bavimo time. Tako da će ovo takođe i dozvoliti svima nama više vremena da radimo na stvarima koje se tiču nacionalnih interesa, a jedna od prvih stvari jeste ipak da pokažemo da postoji ta ili u najvećoj mogućoj meri unutrašnja
stabilnost. Ja želim da zahvalim svima koji su učestvovali na razgovorima, dobri su bili razgovori, na moment izuzetno teški, ali čini mi se da smo postigli neki dogovor, da li konsenzus, odnosno da li je kompromis, ne bih rekla baš da je kompromis, ali opet pokazali smo ozbiljnost i pokazali smo da možemo da radimo zajedno i tako da ja sada očekujem najveću moguću podršku od narodnih poslanika vlasti i opozicije da zajedno podnesemo izmene i dopune ovog zakona i da zajedno glasamo o tom zakonu. Hvala vam, izvolite ako imate pitanje. Dobar dan, Maja Repić, Insider televizija. Evo, mi smo, i sami ste rekli, 17 dana ovde slušamo dijalog vlasti i opozicije. Sve vreme objašnjavate da je izmena zakona, što je bio prvi predlog opozicije, da je to neustavno, da nije u skladu sa zakonom, da je to nemoguće sprovesti. Kako je sad odjednom moguće i zašto ta odluka nije doneta ranije nego sada, kada je ostalo ovako malo vremena do izbora? Šta sad tek može da se sprovede od svih preporuka? Umeđu vremenu takođe je izmenjen zahtev, baš zato što je ostalo malo vremena da se izbori održe na jesen. Zbog čega se onda nije donela odluka da tako bude umesto ovog termina za jul? Dobro. Dakle, i dalje stojim pri tome da je ovo presedan i da nije najbolji demokratski presedan. Ali postoje dve stvari koje su, zbog kojih sam promenila mišljenje. Prva je, ili najmanje dve stvari, prva je ta što, da, u ovom trenutku postoji, čini mi se, više nego dvotrećinska većina u Skupštini da se napravi ovakav presedan i važan je u ovom trenutku za zemlju. Da li će se nekada u budućnosti, a kao što je to rekao i gospodin Ponoš juče na preskonferenciji, zaista dobro je to rekao, da li će se u budućnosti ponoviti situacija da neko da bi pravio ovakve presedane ima više nego dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini, da postoji širok politički konsenzus oko toga, ne verujem i verovatno neće. Tako da, utoliko je taj presedan, da kažemo, manji, ali da li se slažem da je dobar presedan? Ne, ne mislim da je dobar presedan. Druga stvar je ta što je zaista u ovom trenutku, i ja ponovo mislim da to zaista svako može da vidi, situaciju u kojoj se naša zemlja nalazi izuzetno teška. Izuzetno teška. Ti pritisci su svakodnevni, oni su raznovrsni, oni dolaze sa različitih strana i oni su kontinuirani. U takvim okolnostima nama treba što veća unutrašnja jedinstvo, treba nam svakako što veća politička kohezija, treba svi da prekinemo koliko god možemo da se delimo i da predstavimo jedan ujedinjeni front koji se bori za nacionalne interese. Za to je potrebno i vreme i energija. Vreme i energiju da se bavimo tim nacionalnim pitanjima dobijamo na ovaj način. Da je drugačija okolnost u kojima se nalazi Republika Srbija, verujem da bi i moja odluka bila drugačija. Ali također, na kraju krajeva, to jeste neki zaključak dijaloga koji se po prvi put odvija u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I dobro je da na kraju tog dijaloga ipak imamo neki rezultat. I evo imamo rezultat. Ja sam se trudila 17 dana da razgovaram o različitim opcijama i da, kao što mi je juče predstavljeno na sastanku koji je trajao praktično 4 sata, oni su, jeli, kao opozicija grupisana oko Srbija protiv nasilja, davali različite opcije i mi smo davali različite opcije. Da li mislim da je ovo najbolja opcija? Da budem sasvim iskrena, ne. Mislim da je mnogo bolja bila opcija i politička i u skladu sa Ustavom, zakonima, demokratskim principima i praksama, ona koju smo mi predložili, a to je da Beograd bude kada mu je vreme i da završimo taj izborni ciklus 2. juna, a da za svi ostali izbori bude dogovoren termin, ali za to nije postojala volja da se o tome uopšte, da se to razmatra u opoziciji grupisanoj oko Srbija protiv nasilja. Davala sam sve od sebe. Na kraju krajeva imali smo taj rok do 18. aprila. Dakle, ja opet te rokove sam takođe poštovala.
I ako se setite, i 1. i 3. aprila opozicija je rekla imate rok do 18. aprila, tako da sam i to poštovala. Kad god pregovaram, pregovaram u najboljoj veri i razgovaram u skladu sa onim u šta verujem, ali na kraju krajeva to mora biti negde kompromis. I ovo je bio jedini mogući kompromis. Tako da, evo, dogovorili smo se, opet kažem, oni su na kraju krajeva opet iz opozicije dobili pa skoro sve što su želeli, ali smo mi pokazali ozbiljnost i hvala onima koji su želi da učestvuju iz opozicije u tom. Mislim da je to važno u ovom trenutku i nadam se da ćemo tako nastaviti da radimo. Pa na kraju krajeva služba Narodne skupštine Republike Srbije je jutros razgovarala sa svim poslaničkim grupama oko formiranja radnih tela za primjenu preporuka ODIR-a, za komisiju za birački spisak i svi su učestvovali u tome, tako da je opet i to je neki rezultat. Tako da idemo dalje, imamo stabilnost, da završimo sa izborima i da se bavimo onda naravno i nekim drugim stvarima, uključujući i primjenu preporuka ODIR-a. Zašto ne ranije? Pa ne znam, radi se o tome da li je 7 ili 10 dana ranije. Nije baš da pričamo da li je mjesec dana ili 6 mjeseci ili 3 mjeseci ili 12 mjeseci. Bukvalno se radi o tome da li je 7 ili 10 dana ranije. Svakako smo mogli taj dogovor da postignemo i ranije, evo da su oni možda bili malo fleksibilni da čuju i šta mi imamo da kažemo i zašto je dobar naš predlog bio, a to je da Beograd bude 2. juna, da sve ostalo bude na jesen. Ali o tom predlogu nisu želi da razgovaraju, pa tako da protiv Ustava je svakako da ja prekinem izborne radnje, tako da je ovo bio praktično jedini mogući način da postignemo dogovor u skladu sa terminima na kraju krajeva koje su postavljeni i na početku razgovora u najboljoj mogućoj veri. Tako da se čini mi se da je ovo ipak nekako dobro, imamo dosta teških i loših vesti ovih dana, borimo se, ali čini mi se da je danas dobar dan za politiku i demokratiju u Republici Srbiji. Žana Bulajić, N1, pa ako je već 1. bila ponuda da opozicije da budu zajedno izbori, zašto niste tada mogli, dolazimo sada opet na isto, a onda da imamo 2 nedelje priče o zakonima, jeste odlučili baš vi ili vladajuća koalicija ili u razgovoru s predsjednikom Vučićem, ko je presekao i šta se sad radi? Čini se da smo prestali da pričamo o izmenama zakona. Ako ti zakoni, nema dovoljno vremena da se ti zakoni primene i na beogradske izbore, mi praktično pričamo o izmenama zakona koji će važiti za neke naredne izbore, a ne za sada. Šta se dešava s tim izmenama zakona, koliko će one brzo ići i za birački spisak, imali ste predloge i za prosto ispunjavanje preporuka ODIR-a. Sad ispada, dali ste datum, ali šta ćemo s preporukama? Nastavljamo da radimo na preporukama. Kao što sam rekla, Žana, možda me niste pažljivo slušali, jer se fokusirate na vaša pitanja i vašu agendu, što ne mislim da je pretarano dobro, ali nema ni pravo da vam zamerim. Kao što sam rekla, jutros je služba Narodne skupštine Republike Srbije nastavila razgovore sa svim poslaničkim grupama oko formiranja radnih tela. Ona će biti formirana u najkraćem mogućem roku. Velika moja zahvalnost, zato što su svi učestvovali u tome svojim predstavnicima da dogovorimo oko načina rada, metodologije, načina odlučivanja, svih ciljeva, da imamo sve članove i da se to formira. Tako da se to nastavlja i ne smanjenom dinamikom. Dakle, to je posao Narodne skupštine Republike Srbije, to je opet nešto oko čega imamo konsenzus, oko toga smo i krenuli razgovore i to slaganje nam je pomoglo da postignemo slaganje oko nekih drugih stvari i na kraju krajeva da pokažemo građanima da možemo da imamo dijalog, da možemo da razgovaramo i da se ponašamo kao pravi njihovi dostojni predstavnici naših građana, a to je da možemo da razgovaramo kao ozbiljni i odgovorni ljudi. Neki od nas, kao što smo videli juče sa performansom od jednog narodnog poslanika, ne svi, ali doći će vreme verovatno kada ćemo i svi biti nešto odgovorni. Ali dobro, nastavljamo da radimo na primjeni ODIR preporuka. Da budem sasvim iskrena, to je bilo moje pitanje sve vreme od 1. aprila, a to je, a zašto insistirate na svim izborima 2. juna ako kažete da nemamo vremena da primjenimo ODIR preporuke? Ali nastavili su da insistiraju. Tako da, birački spisak svakako do tada ćemo formirati
i to radno telo, kako god se zove, kako god bude radilo, ali svakako potpuno inkluzivno i da radimo transparentno na tim stvarima. Medijska scena, ne odustajem takođe ni od toga, evo koliko sledeće nedelje možemo da pozovemo i vašu medijsku kuću na koji se ovde referisao, naravno javni servis, i da razgovaramo, ne da utičemo naravno na uređivačku politiku zato što ne možemo, ali da razgovaramo. Tu imamo potpuno suprotna mišljenja, kao uglavnom i po svim stvarima, a to je da ova opozicija oko Srbija protiv nasilja misli da javni medijski servis više na strani Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka svakako misli da je javni medijski servis prilično bolećivi na strani opozicije i svih njihovih satelita, pa ćemo o tome razgovarati. Ali nastavljamo da radimo na tome. Što više možemo da implementiramo pre 2. juna, to bolje. A ko je donao odluku? Moja je bila odluka. Nakon konsultacija, brojnih konsultacija sa predsjednikom Republike, ja sam, kao što ste videli juče, kada sam završila sastanak od 4 sata ovde sa svim poslaničkim grupama i organizacijama civilnog društva, držala preskonferenciju, odletela u London, imala sastanak u Londonu sa predsjednikom Senata Nigerije, koji nam je izuzetno važan partner na kraju krajeva i u borbi za istinu oko ove rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Vratila se, sletela u Beogradu 1:30 ujutru, otišla, imala dodatne konsultacije sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, jutro su imali dodatne konsultacije, čula se sa svim strankama većine, odnosno predsjednicima tih stranaka, šefovima poslaničkih grupa, i na kraju donela ovu odluku. I mislim da je odluka dobra, uvek je dogovor dobar. Da li mislim opet da je onaj predlog koji smo mi dali bio bolji? Mislim. Ali je važno da smo postigli dogovor i zaista jedva čekam i mislim da je i to lekovito za naše društvo, posebno u ovoj situaciji, da svi zajedno potpišemo ovaj zakon, jer to će biti presedan, to će biti baš lep presedan, i da zajedno glasamo o tom zakonu i da pokažemo da možete da se politički ne slažete, ali da možete razgovarati, da možete oko nekih stvari da se dogovorite i da se slažete, da možete se čujete, da možete se slušate. To su sve lepi politički presedani za koje ja mislim da su dobri za naše društvo. A kao što ste rekli, tu tajne nema. Kao što ste čuli, kada je bila specijalna sednica vlade otvorena za javnost od predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, on je čovjek rekao: molim predsjednicu Narodne skupštine da insistira dalje na dogovorima, na razgovorima, da pokušaju šta god mogu da naprave neki kompromis, da se napravi neki dogovor. To je važno za stabilnost naše zemlje u ovom trenutku, za jedinstvo i politički, na kraju krajeva, da pokažemo zrelost. To je konzistentno bila njegova poruka meni, tako i sinoć, tako i jutros. I pokazali smo da je najvažnija stabilnost, a na kraju i da smo ozbiljni ljudi. I samo još jedan tehnički detalj da mi razjasnite, ljudi koji su u poslednjih 6 ili 12 meseci menjali prebivalište, sada kad vas gledaju, pitaju se da li će moći da glasaju, šta je sa tim? Jedan od predloga opozicije bio i predloga CESI, da čini mi se da to bude između 6 i 12 meseci. Šta se s tim dešava? Da li to onda važi za beogradske izbore ili samo za neke narodne? Šta ti ljudi da radi? To vam kažem. To je jedan od zakona kojima treba da se bavi radno telo. Što pre radno telo završi svoj rad i napravi se dogovor oko toga, to bolje idemo u plenum. Da li će stići za beogradske izbore, ne zavisi od mene, zavisi od radnog tela. Dakle, ne bih ja izdvajala taj zakon od svih ostalih zakona koji su jednako važni, neki od njih važniji, ali da li ćemo taj zakon da menjamo? Da. Treba da se postigne dogovor, da li je to 6 meseci, 12 meseci, CESID je predložio 6, Srbija protiv nasilja 12, najbolja praksa Venecijanske komisije kaže maksimalno do 6 meseci, ali bez obzira na to, nije to najvažnija tema, taj birački spisak će biti otvoren, transparentan, komisija će već raditi do tada, tako da nikako neće biti problema sa tim. Na kraju krajeva, opet, jedan od glavnih zahteva je bio da će objedinjavanje tih izbora 2. juna sprečiti
migracije birača, pa pretpostavljam da i samim tim onda više nemamo problem sa tim. Nastavlja da radi radno telo. Izvolite. Jana Milanović, Alo Media System. Komandant NATO za Evropu, Kristofer Kalori, najavio je slanje dodatne snage na Kosovo, Metohiju i Bosni i Hercegovinu. Kako to humačite i da li je u pitanju nastavak pritiska na Srbiju? Evo, sramota me, pravo da vam kažem, nisam ni, da priznam da nisam ni videla tu poruku, ali je poruka koja je prilično, poruka koja je prilično zabrinjava, zato što upravo NATO snage guraju rezoluciju o genocidu u Srebrenici u Ujedinjenim nacijama i znaju da će usvajanje eventualno takve rezolucije na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija izazvati dodatne podele i nestabilnosti u Bosni i Hercegovini i spremaju se očigledno na to. Bez obzira na to i na to što će tako nešto biti praktično podrivanje mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini i na Zapadnom Balkanu ili na celom Balkanu, oni ne odustaju od toga, ne žele čak ni da odlože, ne žele da daju šansu dijalogu, već guraju to, a sa druge strane akumuliraju trupe kako bi valjda sprečili neku eskalaciju. Eskalacija se sprečava dogovorom, razgovorom. Dajte šansu dijalogu. Nemojte da gurate stvari na silu, nemojte da lomite multinacionalne organizacije, nemojte da lomite Ujedinjene nacije, nemojte da pravite presedane koji će sutra koristiti svi ostali da dodatno destabilizuju svet. Umesto što mislite da ste veliki, silni, moćni, da vam se sve može, da za nikakva pravila, procedure, zakoni i povelje ne važe za vas, a da možete sve da rešite trupama, oružjem i nasiljem. Nije dobra poruka. Ima još vremena, ja se nadam da će čuti poruku da ipak moraju da pokušaju da naprave neki dogovor i konsenzus unutar Bosne i Hercegovine, da pre svega moraju da ispoštuju instituciju tripartitnog predsjedništva Bosne i Hercegovine i da ne smeju da zaobilaze predsjedništvo Bosne i Hercegovine, jer zaobilazeći predsjedništvo oni podrivaju i direktno idu suprotno Dejtonskom mirovnom sporazumu i ustavu te zemlje. I ne znam šta očekuju da bude rezultat toga, osim što očigledno da u stvari ipak znaju da će to podrivati stabilnost, zato što onda sada odgovaraju na to ne dijalogom, već trupama. Tužno. Naše je ponovo, kao ozbiljnog i odgovornog partnera i kao nekog ko je potpisnik Dejtonskog sporazuma, time i garant Dejtonskog sporazuma, da radimo i da se borimo za mir i stabilnost u regionu. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić bukvalno radi dan i noć. Razgovara sa predsednicima različitih zemalja, predsednicima vlada različitih zemalja, uglednim, uticajnim, kredibilnim analitičarima, ekspertima po raznim pitanjima, od holokausta do genocida, koji su se sada svi aktivirali zato što će ovo biti presedan koji će zaista, ako uspeju da ga proguraju kroz Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, otvoriti Pandorinu kutiju, nakon toga Bog neka je svima na svetu u pomoći, šta će to izazvati. A svi mi ostali treba da mu pomognemo u tome. I na kraju krajeva, ovo je opet i način da, kažem, odvojimo i vreme i energiju da pomognemo. Hvala vam mnogo. Izvolite. Izvinjavam se, me čujete. Dobar dan, Zoran Glavonjić iz Radija Slobodna Evropa. Pitao bih vas o jednoj aktuelnoj situaciji, dakle, nakon glasanja u vezi sa članstvom Kosova u Savetu Evrope. Danas je MUP saopštio da su zadržana četvorica pripadnika kosovske policije juče, da su trojica, čini mi se, puštena, da je zamenik direktora kosovske policije srpske nacionalnosti zadržan, a obrazloženje radi bezbednostnih provera. Da li znate nešto više o tome i prosto zbog čega je to učinjeno? Da budem sasvim iskren, evo ne znam. Opet, ja sam doputovala, sinoć sam čitav dan bila na sastancima, obratila se medijima, bukvalno odatle otišla na aerodrom, doputovala u 1:30, imala konsultacije sa predsednikom Vučićem, od jutros isto tako i dodatno radim, imala mnogo poziva koji se tiču, opet, rezolucije o genocidu u Srebrenici.
Nemam informaciju, ali mogu da pohvalim pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, da kažem da rade svoj posao. Na kraju krajeva, ti ljudi podrivaju ustavni poredak Republike Srbije. Znate, imate ljude, Srbe na Kosovu i Metohiji, koji ne podrivaju ustavni poredak ničega zato što žive u svojoj zemlji. Maltretirani su svaki dan, privođeni svaki dan, optuženi bez ikakvih dokaza, držani u pritvoru bez advokata. Kadija ih tuži, kadija im sudi. Zato što neko u Prištini kaže da podrivaju neki njihov samosmišljen ustavni poredak. Ovi ljudi podrivaju ustavni poredak Republike Srbije. Tako i treba. Tako i treba. I samo nek nastave. Svojim članstvom u organima na Kosovo, jeste na to mislili, podrivaju ustavni poredak? Podrivaju ustavni poredak Republike Srbije. Mislim da sam sasvim jasno, ne znam šta vama nije jasno. Ok, jasno mi je. Sve samo dodatak na to pitanje, pošto sam sad povezao to na osnovu vašeg odgovora. Dakle, predsednik Vučić je pre nekoliko dana rekao, baš povodom hapšenja jednog od Srba dole na Kosovu, da će naši organi Srbije raditi u potpunosti svoj posao. Oni koji krše ustavni poredak Republike Srbije, nalaze se tamo gde imamo efektivnu vlast, bit će gonjeni. Da li je to to? Ja pretpostavljam da su se ljudi konačno odazvali apelima da branimo ustavni poredak Republike Srbije i to svaka pojedinačna institucija u ovoj zemlji. Kako da vam kažem, niko iz međunarodne zajednice ne reaguje godinama na sve ono što radi Albin Kurti, na maltretiranje tih ljudi. Pretpostavljam da će sada pozdraviti ovo. Super. Imaju oni svoj takozvani ustavni poredak. Lepo. Mi imamo pravi ustavni poredak, zato što smo mi međunarodno priznata zemlja. Tako da očekujem pohvale od strane međunarodne zajednice za naše pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i za naše tužilaštvo i sve relevantne institucije. Izvolite. Izvinite, samo jedna stvar ako može da nam pojasnite. Napomenuli ste, Srbija je u teškoj situaciji i veliki su pritisci na zemlju. Samo ako možete da pojasnite na koji način održavanje lokalnih izbora sprečava odbranu nacionalnih interesa. Hvala. Se vi šalite ili ste ozbiljni? Kako jedno drugo sprečava? Dobro, evo, hvala vam na tom pitanju. Ako postoji još neko ko me nije razumeo svaki bogovetni dan kada sam se obraćala sa ove govornice. Dakle, Narodna skupština Republike Srbije igra izuzetno važnu ulogu, jednu od najvažnijih uloga, pored predsednika Srbije i vlade Republike Srbije, u odbrani nacionalnih interesa. Borba koja se vodila u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope je borba koju vodi parlament i narodni poslanici. Umesto da se bavimo tom borbom dan i noć, 24 časa, 7 dana u nedelji, mi se bavimo razgovorima oko lokalnih izbora. Dakle, sada ćemo tu temu, smo sklonili sa dnevnog reda i sada ćemo moći da se bavimo drugim stvarima, uključujući i to da razgovaramo svako od nas u različitom kapacitetu u ovoj skupštini, da razgovaramo sa partnerima sa kojima imamo dobre odnose, da nam pomognu da sačuvamo ne samo naše nacionalne interese, nego da zaštitimo istinu, pravdu, međunarodni pravni poredak. I ja sam i juče na tokom dijaloga pitala kolegi iz Zeleno-levog fronta, rekla sam im, ljudi, vi imate odlične odnose sa Berlinom. Odlične odnose sa Berlinom. Mi kao vladajuća koalicija, Boga mi se više sa njima raspravljamo nego što imamo slaganje. Ali vi imate potpuno slaganje skoro po svim temama. Rado ste viđen gost, često ste tamo, izgurali ste i ovu rezoluciju u Evropskom parlamentu, ali možete da pomognete da se, kada dođe ipak do ministara odlučivanja, recimo o prijemu Prištine u Savet Evrope, da ipak se Nemci pobune i da kažu ne, prvo zajednica srpskih opština, pa tek onda ovo. Ali možete vi da pomognete? Neko drugi ima neke dobre odnose, bolje odnose od nas sa nekim drugim. Da svi zajedno radimo na tome, a ne da se bavimo samo isključivo lokalnim izborima. Evo, sklonili smo ovo temu sa agende, sada imamo vremena da se bavimo samo nacionalnim pitanjama, nacionalnim temama i naravno primenom ODIR preporuka, ali to je opet nekako posao Narodne skupštine. Hvala vam mnogo. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti.
Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.